Ono što bih krenuo jeste da nas je ova inflacija zapravo devastirala. Ako pogledamo nekog pojedinca, možemo da kažemo da je pre 2 godine ovaj pojedinac, na primjer, zarađivao 800 evra, od čega je 500 evra trošio na svoje svakodnevne potrebe, kao što su stanovanje, prevoz, hrana itd. Ovo bi značilo da je nekih 300 evra ostalo za štednju i investiranje ili neku drugu vrstu diskrecione potrošnje, kao što su putovanja. Moram da naglasim da smo svi posebni i da svako koristi svoj novac na drugačiji način i jednostavno svako od nas ima drugačije ciljeve. I to je apsolutno okej. Preostali iznos novca od nekih 100 do 150 evra apsolutno nije dovoljan za neko smislenije investiranje. Jednostavno, ili će nam trebati jako puno vremena da nakupimo neku opipljivu sumu, ili će nam puno novca odlaziti na transakcione troškove i provizije.